Na sajt goskin.io stigli su novi kejsovi, zimski kejsovi povodom Božića koje možete otvarati i dobiti neke cool skinove. Također tu je i giveaway gde sa tiketima možete ući u njega i dobiti AVP, Fade, Huntsman Knife i mnoge druge dobre skinove. Kejsove naravno otvarate na sopstvenu odgovornost i kod za 15% popusta je Suarez15. Sa tim kodom dobijate i besplatan ulazak na giveaway, link sajta nalazi se ispod videa. Ok, ovo sam dosta dugo hteo da radim na kanalu, ali sada je konačno došlo vreme da zapravo snimim jedan Overwatch video. Šta je Overwatch? Sigurno znate da postoji dosta čitera u Counteru i naravno kao i u svim drugim igricama. Ono što je zanimljivo jeste da Counter Strike ima jedan poseban sistem kako detektuje čitere, a to je da ako više ljudi reportuje jednog čoveka, on ide na takozvani Overwatch, to je ovo što sada vidite. E sad, ukoliko ste dovoljno velik rank u Counteru, vi možete da gledate tuđ gameplay i da vidite da li je taj neko ko je potencijalni cheater zapravo cheater. Dakle, na nekog koga se jako mnogo sumnja prijavljen je i mi smo upravo dobili Overwatch case. Tako da mi ćemo sada da budemo sudija i da presudimo, da vidimo da li je ovaj lik cheater ili nije. Tako da, ovo će biti jako zanimljivo jer nikad ovo nisam radio kroz video. Ok, da vidimo ko nam je suspect. Dobro, on je 6-2 je dobro, oni gube. Mutovanje. Ok, ovo je malo već čudno na početku, ali dobro. Koristi scout. Ok, on je AFK. Da li možda sada pali cheat? Obično to ljudi rade. Odu AFK ili izađu sa servera pa uđu ponovo. Možda pali cheat. Možda je samo grifer. Znači možete da ga prijavite za aimbot, za wallhack, za griefing. Griefing vam je kada u suštini ne želite da igrate igricu i trolujete i šta već. Koliko vidim, ovaj lik je u suštini AFK. Nadam se da neće čitav case da samo kampuje. Ok, evo ga, počeo je konačno da se pomera. Da vidimo da li ima ovde nešto sumnjivo. What the fuck? What the fuck? Ovo je wallhack i ovo je aimbot. Ovo je, znači, evo. Da, ovo je jako sumnjivo. Inače, često se desi da ljudi greškom prijave nekoga i dosta puta kada sam gledao Overwatch case zapravo niko nije bio cheater. Mislim da bi možda čak ovo prvi put da zapravo naletim na cheatera. Sad je pitanje šta on sve ima. Nisam siguran za wallhack. Na X imamo X-ray. Da, on definitivno ima wallhack. Da, 100% wallhack. 100% wallhack. E sad, aimbot sam poprilično siguran da ima. Da, wallhack je aimbot, definitivno. Ajde još malo ćemo čisto pogledati, mada mislim da je ovdje stvari više nego jasna. Ovo je cheater 1/1. Da, ono je definitivno AFK bio da upali cheat. Tako da, to sam u suštini pogodio. Mislim, ovdje vam generalno nije potrebno neko iskustvo u Counter Strike-u da skontate znači na X imate da upalite ili ugasite X-ray, on naravno vidi i očekuje da će nekom dođe s laser, ima wallhack. Instant ima headshot, nije nijednom pogodio lika u telo pa da ga je ubio sa scoutom u telo, tako da po meni ovaj lik 1/1 ima i wallhack i aimbot i skače, Da. Možda je, ljudi, ne mora da znači da je uvek cheater, možda je samo neki profesionalac. Možda samo je profesionalac koji ne može da promaši glavu. Sigurno je to zapravo slučaj. Šta, da li će ga sad čekati gore na stairsu? Da, ovo je cheaterčina 1/1. Gle. Evo, tačno nišani na njegovu glavu i prati ga kroz zid, da. Nema šta dalje da se razmišlja, evo. Dobro, malo je aimbot zakasnio. Da. Sigurno ima 5000 sati u Counter Strike-u, ima je tačno osjećaj da će on da bude tu. Ok, definitivno sad treba da donesemo presudu. Dobro, znači imamo za aim, imamo za wallhack. Ovo nisam siguran, griefing nisam siguran. U suštini aim assistance definitivno.
Wallhack, definitivno. Other external assistance, ovo je vjerojatno kao neki spin bot ili automated jumping script, upside down wheel, speed hacking, mislim da to nije. Mislim, nisam video ni jedan trag toga, tako da ćemo to reći da nije. Griefing, nisam video iskreno neki griefing. Griefing vam je u suštini kada trollujete vaše teammate-ove, ubijate ih i tako dalje. Ne, nisam vidio neki griefing, ali u svakom slučaju ono, aim definitivno i wallhack, tako da ovo se reportuje i to je to. Ok, dobili smo još jedan, sad ćemo da ga downloadujemo, pošto iskreno ovaj bio baš kratak i nisam imao šta da kažem jer je ono lik već u, ne znam, 15. sekundi Overwatcha, vidjeli smo ono 3 headshota i šta već. Nisam imao nešto pretjerano puno posla oko komentarisanja jer ono jasno se vidjelo da je cheater. Uradit ćemo još jedan case. Sad ćemo vidimo koja mapa je u pitanju. Dust 2 je u pitanju. Ok, Dust 2 je u pitanju. Vidjet ćemo da li je ovaj lik sada cheatovao. Dakle, dobili smo potpuno novog lika i idemo da vidimo na šta ovo liči. Suspect gleda u pod, ovo već nije dobar znak. Ovo već nije dobar znak. Znao sam. Au, brate. Eto vam, Counter Strike community in a nutshell. Ovo je neki lik šta je ovo, je spin bot? Nisam siguran. U suštini, jako se retko dešava, mislim da ovo, ne znam, radio sam možda 5-10 case-ova ovih za Overwatch i gledao sam ih, mislim da čak nikad nisam dobio cheatera. I sada prvi put, 2 puta za redom dobijem cheatera. Jako se često desi da dobijete ljude koji nisu ništa cheatovali, nisu ništa skrivili. Ali mislim ovo je više nego jasno da je cheat. Ovo je aimbot, ali mislim da je ovo, nisam siguran da li je spinbot. Spinbot, ne znam da li ima on skriptu za skakanje. Ja mislim da ima skriptu za bunny hop. Ovo mi je nešto bilo jako brzo save, moguće vrlo. Sad, wallhack ne možemo ni da procenimo da li ima, zato što lik gleda u pod. Da li realno su ga razvalili. Ne možemo procenimo da li ima wallhack zato što gleda u pod. Tako da to definitivno nećemo moći da kažemo odmah. Mislim, nećemo vjerojatno moći ni kasnije jer konstantno lik. Ja gledam na minimapi. Nemam pojma da li je ovo wallhack, jer ne mogu da vidim da li on vidi njih. Ne znam, znači aim assistance ima definitivno, čak sumnjam da ima skriptu za skakanje, zato što znam, mislim, igram Counter Strike 1200 sati imam na Counter Strike-u i znam da je nemoguće ovako brzo bunny hopovati sa AWP-om. Možda mi se učinilo, sad ću probati još to da ispratim. Ne znam, nisam siguran za skriptu. Da, ima definitivno, sad sam skonto, da, definitivno ima skriptu za bunny hop. Ne znam, nikad mi nisu bili jasni ovi ljudi što cheatuju. Znaš, ajde, donekle da razumem ljude sa wallhackom, znaš, kao, pomaže im da budu bolji i kao, koriste ga. Pa ajde, da mogu bar malo to da razumem. Znači ti ako skineš cheat u suštini priznaš da si loš i da ti treba ono mašina da ti pomaže da ubiješ neprijatelja, ne znam. To još i nekako da svarim, ali ne mogu da razumem ljude koji koriste aim assist ili ajde ovu skriptu za bunny hop, to još i nije strašno, ali aim assist kada koriste, to mi je nejasno. Koja je fora? What the fuck? Mislim da je ovaj lik, čini mi se, ali nisam siguran da je ovaj njegov teammate ima isto nešto, jer baš je brzo ubijao. U suštini da, ne mogu da razumem ono da neko koristi aim assist, jer koja je, ima li uopšte, what the fuck, ima li uopšte poente, da li će sada, da, sam je ostao na njih troje, da li će ih sve pobiti? Šta mislite, da li će ih sve pobiti? Ajde druže, šta pikuješ, ono...
Imaš cheat, evo te. What the fuck, kakav glupan. Dobro, nema veze u suštini. Evo, neki ljudi ne znaju ni sa cheatom da igraju. E sad, treba njega da osudimo ovako. Aim assistance 1.000.000% ima. Vision assistance nisam siguran. Ne znam da li ima wallhack. Uglavnom ljudi koji skinu te cheatove i skinu sve žive cheatove, verovatno ima i wallhack. Ali opet ja ne mogu da kažem jer nisam video nikakav wallhack ovde, tako da ćemo staviti insufficient evidence. Insufficient evidence ćemo da stavimo. Other external assistance, mislim 99%, ma 100% sam siguran zapravo da je imao bunny hop skriptu. Bunny hop vam je u suštini ono kada, mislim da znate svi šta, ali ono kada strafujete i sa nožem brže skačete do nekog mesta. Definitivno, mislim da, znači nemoguće je sa Scarom na ono 64 tick serveru da ide onako brzo, nema teorije. Griffing nije bio, samo da proverim, Griffing je, dobro, to je to u suštini, idemo submit i to je to. Imali smo 2 cheatera, nadam se da će biti banovani i ono da će biti CSGO community bolji, to bi bilo to u suštini, ako želite još Overwatch case-ova, obavezno ostavite like i to je to. Nas ste uživali, a mi se vidimo nekom od narednih klipova, pozdrav!